Dobroveče, drago nam je što ste sa nama još jednom danas, 18. januara. Naša ekipa pripremila je za svakoga po nešto. Nadamo se da ste se lepo proveli za doček Srpske nove godine i sada možete pogledati kako je u četvrtak bilo u Srpskom klubu Madingtonu i u klubu Srbija.